Skener. Skener se čeka i imamo problem sa radiolozima. Jednostavno, malo je ljudi. Dijagnostika se radi sve više. Savremena medicina ima sve više dijagnostike i to je jedan trend. Radiologa nema ni na tržištu rada. Tako da, mi smo dobili magnetnu rezonancu koja je počela... Ostavite. Ok, ali mislim, ti ljudi su sada dobili još jednu aparaturu koju moraju da obslužuju. Sad ćemo rezonanciju oko skenera, gde smo, koliko... Problem je čitanje. Ljudi ne mogu da pročitaju nalaze. Znači, tehničari će da urade samo snimanje, ali ne može da se stigne da se sve to pročita. Tako da... pregledi koji su hitni idu po hitnoj proceduri, oni se čitaju odmah, ali verujem da ljudi imaju prigovore na preglede koji nisu hitni, koji se zakazuju. Pa pretpostavljam, znači to sve muči i sve opterećuje, jednostavno ne stiže se ljudi. Koliko trčite u dinamici zakašnjenja? Pa mislim da je par nedelja u pitanju, znači 10-15 dana. Ajde, ta istorijska rezonanca. Najavili ste svečano puštanje u rad, pa se neko gore u Beogradu setio da kaže ne još, ajde kasnije, ali vi niste čekali, rezonanca radi. Pa rezonanca je već počela bila da radi kada smo mi ovo najavili, mislim, to je jedan svečani čin koji bi obeležio jedan period možda u razvoju pirotskog zdravstva. Ali u suštini mi smo dobili jako savremenu i moćnu dijagnostiku koju nismo imali i nije u redu da ta oprema stoji neiskorišćena. Čim je aparat bio kondicioniran da može da počne da radi, čim su ljudi završili obuku, mi smo počeli prvo bolničke pacijente u početku i dok se malo ljudstvo oslobodi, dok malo uđu u sistem sa njima, a kasnije i sa ambulantnim pacijentima smo počeli. Tako da onaj termin koji sam rekao, kraj februara, mesec, otprilike, baš tako ispo. Prvi zakazani pacijenti su krenuli od 26. ovo februara i sada se to redovno... Kako tu stojite? ...zakazuje. Pa i tu stojimo, sa čitanjem je problem. Znači, nije problem odraditi tehnički deo, nego jednostavno kasnimo sa rezultatima, ali mislim da je to sve pod kontrolom i da je sve ok. Kako baš, koliko je raspisano da imate radiologa, koliko ih imate? Evo ovako, mi imamo trenutno 7 lekara na radiologiji. I mogu da čitaju? Pa ne mogu svi. Dobro. Ne mogu svi. Iskreno. Znači, reč je o savremenijoj dijagnostici koja ranije nije ni postojala, pa se nije ni učila. Znači, ljudi koji su u poslednje vreme došli sa specijalizacije, oni su više u tom svetu i njima je približno. Tako da, uglavnom, mlađi lekari se bave magnetom. Ima posla i za ove druge, oni rade ono što znaju, a ima dosta toga. Tako da, takva je neka podela trenutno. Šta sam teo da... Broj, imate ih 7? Aha, da, imamo ih 7. Trebalo je po starim nekim normativima da imamo 8. Dobili smo od higijenskog zavoda na osnovu tog magneta da primimo još 3. Znači, treba da imamo 10 po poslednjem normativu. Imali u izgledu da stigne neko pojačanje? Nažalost, ne vidim tu mogućnost. Pustit ćemo konkurs da vidimo da li će se neko javiti, ali koliko... Jer uglavnom se ljudi znaju iz struke. Nema trenutno slobodnih